Mrzim tvoju rodbinu. I ja, ali tvoji su stoka neopevana. Znam, ali za tvoje su gospoda. Moji bar na slikama izgledaju lepo. Odvratno mi stoji venčanica. Popi je izgledao bolje od mene. Da. Zato ti je moj stric pomešao s pevačicom i stavio ti 5000 dinara u sise. Ti izgledaš kao trubač. Ko je njih uopšte zvao? Niko. Trubači sami dođu. Ali nikad sami ne odu. A kaži mi, što je tetka Mirjana šutirala torte? Ne voli kupovne. Aha. Smo mi bar nešto zaradili večeras. Hvala. Užasno si mi neprivlačan. Ja tebe ne mogu ni da gledam ni da slušam više. A mogla sam reći ne? Da. Ovo je najgori dan u mom životu. Neće ovo ići. Volim te, ljubav. I ja tebe, ljubav. Ajde, probudi tatu pa da idem.